Na Almaškom groblju počiva najmlađa doktorantkinja kod nas, Milena Dalmacija. Prema priči njenih roditelja, čuli su je posljednji put u jedan sat posle ponoći tog tragičnog 1. aprila prošle godine. 24. januara ove godine počelo je suđenje optuženima za požar u diskoteci Kontrast. Roditelji su, kako kažu, uglavnom zadovoljni tokom dosadašnjih suđenja. Pratim suđenje i ono što nisam praktično nekim stvarima zadovoljan, nisam zadovoljan ekspertima koji, ili da kažem ljudima koji su pozvani da kažu stručno neko svoje mišljenje. Čini mi se kao da vlada neko neznanje. Jer neki ljudi ne mogu da razumeju ovaj nešto. Pokušavaju da nam objasne da može jedna obična, da kažem, prskalica koja koriste djecu da zapali dasku od 5 santimetara ili da ne zna šta je kratak spoj ili tako neke stvari, ljudi koji su završili fakultete. Ventilacija u diskoteci nije bila dobra, da su uradili sve što su mogli, verovatno se ovako ne bi završilo, priča Milenin otac. Jedna vrata su bila zatvorena, a trebalo ih i otvoriti, ugasiti muziku i pozvati ljude da izađu napolje. Oni koji su znali da je požar izbio, oni su pobjegli, a oni koji nisu, nastradali su. Ja sam do one istine koja je, mislim, mene interesovala, zašto moja ćerka koja je toliko i pametna i sve nije izašla, šta se zbunila, u čemu je bio problem, i zapravo sam shvatio da ona bila u WC-u i da nije ni znala šta se dešava. Kad je saznala, onda je praktično bilo kasno. Sadašnje vlasti voljne da napravi kapelu opomene, kada nađe mesto u blizini univerziteta i zgradiće je. Dalmacija upozorava da u gradu još uvek postoje nebezbedna mesta poput Kontrasta, samo se čeka da se ponovo desi tragedija, kaže čovek koji je pre godinu dana izgubio ćerku jedinicu.